Zaista birate hleb u odnosu na kako da znate da je drugi jedan bolji od drugog. Pa zavisi šta tražite, znate, ako tražite, naš narod je navikao evo na beli hleb, mada je najmanje zdrav. Na pipanje, dobro je što je u kesama, to je higijenski, evo na pipanje, ovaj, biram između njih, pa onda iskustvo, znamo proizvođače. A ranije je hleb bio kvalitetniji? Vidite, ako ovaj, kad stisnemo ovaj kao da nije dovoljno pečen, ne vrati se, ostane. Ja. Znači, na pipanje, ako se ne vrati, nije dovoljno pečeno. Ako je previše tvrd, nije svež. Ovaj, a ja bih da kupim crni hleb, međutim, crnog hleba ima samo ovaj, ovog dugotrajnog. Međutim, kad čitam, evo sad sam videla tu, kad čitam, ima mnogo emulgatora i farbi. Da li je istina da je ranije hleb stvarno bio kilo, a sada samo 600 grama i koliko to dobro je? Pa znate šta, važno je da imamo pravu informaciju. Važno je da imamo pravu informaciju. Treba čitati ove deklaracije pozadi. Narod je navikao da kaže kilo hleba i cena, zavisi od cene, zavisi od kvaliteta. Cene ovaj, su ostale iste, a to znači praktično da to više nije kilo hleba, obično je to 600 grama. Tražim crni hleb, ali gledam, znate, crni hleb treba da ima gušću konzistenciju unutra od belog hleba, a kad odnesete kući, pošto ima mnogo farbe, a ne, nije pravi crni hleb, kad stavite u vodu, voda potamni. To je dokaz da nije crni hleb. To ne valja. Ovo narod zove gnjecav hleb. Ovo ne valja. Zašto? Zato to, evo vidite, to ostane udubljeno. Kvalitetan hleb mora da se vrati, da odskoči ko feder. I to. To je gnjecav hleb, nije dobro ni u